Да поседиме још мало. Немој да не губимо време. Кад морамо да стигнеме задатак? До зоре. До сванући. Добро, хајдемо. Ti idi ovim kolosekom, ja ću ovim drugim da se ne guram. Kojim drugim? Pa ovim, nek še je za tvoje noge. Jeli kovač, jel ti opet zuji? Zuji moj džoko ko telegraf. Bacaj kamenje s jedne strane, ja ću da udarim s druge. Nisu ni oni budale. Najbolje da sačekamo mrak. Pa svako može da napada po mraku. Mi napadamo danju. Pritekni mi zavoj. Jel boli? Čekaj. Priši mi petokraku, da se vidi da sam proletar. Kako je? Nisam baš bio vječan, ali dobro je. Malo si se mrdao. Lepo ti stoji. Nije važno kako stoji. Važno je na čijoj glavi.